i da odmah, šta bi se dogodilo, odmah bi potpisali nezavisnost Kosova. Ono što se i dogodilo jeste upravo da se ceo skup do kraja izvrgao ruglu, da je rečeno čak da narod nije protiv iskopavanja, nego su to skupovi koji su upotrebljeni samo za rušenje vlasti. Jer vidite kako dolazi lako do zamena teza i sve se obesmisli i izgubi smisao. Ovako kada govorim, ja znam da oni koji me prate znaju da ja uvek govorim povezane stvari i uvek kažu kada vi govorite onda je sve jasno. Naravno, taj neuspeh antilitijumskih protesta je prilično uzdrmao opoziciju, jer se pokazalo da oni uopšte nemaju ideja, posebno da nemaju kritičnu masu da urade to što su mislili da urade, a bez obzira na svu ovu, mogu reći, nezrelu situaciju prilično, CIA je naredila da oni nikako ne smeju prestati sa protestima. Cilj Zapada u ovom trenutku je destabilizacija Srbije, a ja ću ponoviti ono što sam rekla i u svom videu. Sada nije vreme za rušenje vlasti. Govorim o ovom trenutku. Jer oni to uvek rade kroz istoriju onda kada je Rusija u velikom problemu. Da je to tako, postoji i izjava Marije Zaharove, portparola Ministarstva spoljnih poslova Rusije, koja je rekla da Rusija ne podržava te proteste. Potrebno je sve osluškivati, a ti znaš da ja pratim sve moguće vesti, tako da kada se sve to lepo uveže, onda se dobija potpuna slika. Ja sam u dva, tri poslednja videa, čini mi se, govorila da jadarit nije cilj svega ovoga što se događa, da nije u pitanju litijum, da je pre u pitanju kriptonit, pa sam objašnjavala i to, ali pre svega po meni najveći novac bi doneo bor, element bor. Naravno, postoji tu još nešto, reći ću ga onako lepo u jednoj zagoneci, da dijamanti nisu samo ženin najbolji prijatelj. Mnogo toga je tu nepoznanica. Takođe sam u videima isticala da niko ne zna šta je potpisano. Ono što je tragedija i što se već događa, jeste činjenica da bušenje samo na par stotina metara na površinu izbacuje mnogobrojne otrove kojima posle treba čak i do 1000 godina da se razgradi. Vidjet ćete zbog čega pričam o svemu ovome. U dolini Jadra već sada je izbušeno, koliko ja znam, negde preko 500 bušotina. Svašta je izbačeno na površinu, ta otrovna jezerca. A negde kada sam proletos, to je bio mart, čini mi se, kraj marta, kada sam govorila o Srbiji u dva velika videa, kada je tema bila samo Srbija, tada sam govorila o eksploataciji na Homolju. Na Homolju mnogi ne znaju da je još kritičnija situacija nego u Jadru, da je tamo izbušeno preko 1500 bušotina. Te, kako oni kažu, isplake, ta mala jezerca su ograđena sa ogradicom od 30-40 santimetara. To može da preskoči stoka bez problema.
I zato po Homolju se žale seljaci da im stoka masovno umire. Te gomile jezercadi će ostati tako, nikog ne interesuje kako će se to ukloniti, kako će se očistiti toliko zagađeno zemljište. Homolje je bio ponos istočne Srbije, čistote, lepote, koje je već malte ne zaraženo i nastavlja se sa bušotinama i dalje. To su kao sve radovi za ispitivanje, ko zna šta oni ispituju, vrše i traže po tim našim planinama. Zatim, ono što je tužno je činjenica, na primjer, da na Homolju iskopavanja vrši kompanija Dandi. Ta kompanija je sve više nego što je kompanija. To je praktično jedan politički konglomerat. Ono što se priča u vladi da će Srbi se obogatiti sa ovim iskopavanjima nije tačno. Jer u ovim iskopavanjima Dandi kompanije na Homolju rade sve Rumuni koji ne znaju naš jezik i koji ne govore ništa. Znači ništa od priče da će se obogatiti naš narod. Oni nisu ti koji će bilo šta tim kompanijama moći da uslove. Idemo dalje. Također je laž da je iskopavanje litijuma spas za Srbiju. Ovo sam pričala u videima, ali ko nije gledao, ponovit ću i za one druge koji treba da čuju. Litijum je već prevaziđena tehnologija. Već nekih godinu i po dana Kinezi u svoja kola ne ugrađuju više litijumske baterije, nego natrijumske baterije, koje su daleko jeftinije i isplativije. Znači godinu i po dana već oni koji su najveći proizvođači električnih kola litijumske baterije ni ne upotrebljavaju. Skladišta u svetu su ih prepuna. Problem kod litijumskih baterija je to što su one vrlo zapaljive. Čak sam dobila podatak da u Americi električnim kolima ne daju da ih parkiraju u javnim parkiralištima, jer je često dolazilo do požara koji su zahvatili ogroman broj automobila, a ono što je najgore, litijum se teško gasi. Nedavno je i u Rusiji izbio požar u fabrici za proizvodnju litijumskih baterija koji su s mukom ugasili.